mi niko neće zabraniti. Niko. Dobro. Hvala da ću. Jaja za uskrs. Koja jaja, ti nikad nisi farbala jaja. Dobro, nisam, naučit ću. Ti ješćemo prasaće pečenje. Sad jesam! A dobro, nikad nije kasno da postaviš. Pa je tako, normalno to je, mora da verimo nešto. Tako je, Tetarinjo! Normalno. Pa desit će se, čudo će da se desiti. Stigle, stigli su i brojevi, odbrojeni su glasovi. I 39. Mišićevi dani, znači da je 22. Izvršna komisija za prijavljanje glasova publike. Za glumačko ostvarenje večeri, najviše glasova dobila je Dara Čokić. Napravljeno večer u Smederevu. Dara Đokić, nju prepoznajete, doajen jugoslovenskog glumišta. Ostalo ona to je rekla kroz neki mali rezime one zemlje u kojoj smo svi rođeni, u kojoj smo lepo živjeli i odrastali, a u ovom fantastičnoj predstavi u kojoj je Jelena Krajgo pisala i o tome, tom role kostar obrzanju života, naših sudbina i nas starijih koji ne možemo sad to da pojmimo, to obrzanje. Da, koji se osjećamo kao dinosaurusi ponekad ili pećinski ljudi. Da, sjajno su, da, cijela ekipa, naravno vi, evo, publika je odlučila da vi dobijete. Pa sve, hvala, da, baš sam srećena, zaista mnogo volim ovu predstavu i ovu ulogu. Da vam kažem, svako vreme nosi tu vrstu promjena, svako vreme. I generacije starije ne razumeju one ispred sebe, generaciju svoje dece, oni ne razumeju njih i to je već opšte mesto. Ali čini mi se da smo zaista sad kao čitava civilizacija u jednom ubrzanju, u jednoj, kako da kažem, sve se menja, na naše oči se menja. I to se menja na takav način da unosi nespokoj, mi ne znamo kako ćemo se svetu probuditi. Zapravo počelo je sa tim tehnološkim revolucijama, sa izumima, sa modernizacijom, sa velikim obećanjima, a opet se zaglavio u ratu i u ovome što sada živimo. Mislim da ja sam jako nespokojna, a mislim da zapravo da sve to što donosi novac, što donosi, kako da kažem, razvoj tehnološki, ne obezbeđuju suštinu. Hoću da kažem da su se ljudi zaboravili su da komuniciraju, zaboravili su da se zapitaju, zaboravili su da razmišljaju o suštini, zaista, o zaista pravoj suštini života i smisla života i smisla, kako da kažem, života u jedno vreme, u jednom društvu i užem i širem i uopšte šta zajedno čitava ova naša civilizacija znači i kako može da komunicira, kako možemo da komuniciramo i da živimo jedni sa drugima. I mislim da je to suština. Mislim da smo se zaglavili. U jednom trenutku mislim da smo se zaglavili. Govorim generalno, mi kao mali narod, mislim, tražimo svoje neko parčence slobode, parčence jednog mesta gde možeš slobodno, još uvek slobodno da kažeš šta misliš. Mislim da
da ćemo sve manje moći da govorimo šta mislimo, bojim se toga. Delujem sad malo mračno, nadam se da to neće biti tako, da ćemo biti ponovo dobar, ali, slobodni. Ali je lepo, recimo je ovaj model komunikacije sa publikom koji je neobičajen za pozorište, a ovde je uobičajen i imperativ, pa jeste i ta komunikacija. Jako je bitno da se nasmijemo jedni s drugima, da vas osjetimo ovako i da dobijemo tu pozitivnu energiju. Jeste, ova predstava ima taj svoj komični nivo koji mi volimo i koji, jer mi smo svi, ljudi su smešni kao ljudska bića, mi smo svi smešni zapravo u tom svom batrganju po životima, u tom snalaženju, jer svako na svoj način. A s druge strane, život je i ozbiljan i ne uvek smešan i sve to što ide ispod te komike je zapravo ono zbog čega je ova predstava meni draga i značajna. Ja sam zahvalan što ste izdvojili malo vremena. Hvala i vama. Dolazite što češće u Smederevo. Nadamo se da ćemo imati priliku da se družimo, da malo pozitivne energije prenesemo. I meni je posebno drago što ste vi ovde večeras. Ja sam izuzetno cenio vašu pokojnu supruga Bogdana Tinovića, najvećeg srpskog novinara, tako da mi je bilo zadovoljstvo i da sa vama o tome prozborim. Pa eto, jedan mali, reci su osjetili tu vašu energiju. Hvala, hvala. I drago mi je da ste bili ovde sa ovim sjajnim ansamblom. Hvala vam. Ja vam želim da još mnogo dolazite. Ja se nadam da ćemo se družiti i dolaziti. Hvala.